Amin. Tako mi knjige jasne, mi smo počeli da je u blagoslovljenoj noći objavljujemo i mi doista opominjemo, u kojoj se svaki mudri posao riješi po zapovjedi našoj. Mi smo zaista slali poslanike kao milost gospodara tvoga. On u istinu sve čuje i sve zna, gospodara nebesa i zemlje i onoga što je između njih, ako čvrsto vjerujete. Drugog Boga osim njega nema, on život i smrt daje, gospodara vašeg i gospodara predaka vaših davnih. Ali ovi sumnjaju i zabavljaju se. Zato sačekaj dan kad će im se činiti da prema nebu vide vidljiv dim koji će ljude prekliti. Ovo je neizdržljiva patnja. Gospodaru naš, otkloni patnju od nas. Mi ćemo sigurno vjerovati. A kako će oni pouku primiti? A već im je došao istiniti poslanik. Ovo su ajeti koje nam uči Hafiz i daje Tač. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Rabbi.
صدق الله.